Upravo ovako izgleda svako izvođenje mjuzikla Mamma Mia. Karta više se neprestano traži, a karte su svakako i rasprodate mesecima unapred. Ali čućemo informaciju iz prave ruke od Žarka Stepanova, ali čućemo i kako je izgledao njegov put ka izboru glume kao profesije. Dakle, koje su to još bile ljubavi i kako su izgledali pa i roditeljski stavovi i savjeti da li da krene putem glume ili ne. I pričamo još na neke teme vezane za emisiju za Beograd. Dobrodošao, Žarko. Bolje te našao. Sada kada gledaš Mamma Miju i ove aplauze i nova pozorišna sezona pred vama, kako je osjećaj, dakle, raditi ovakav jedan musical koji je svetskog kalibra? Ja nisam neki veliki fan Abe. grupe ABBA, da, ali svakako da su oni napravili, da kažem, hitove koji se pevaju već godinama. Tako da je velika stvar što smo radili ovaj musical i naravno da se dobro osjećam. Imali smo jedan lep događaj, zapravo otvarali smo festival Purgatorije u Crnoj Gori. Tako da smo ovu predstavu odigrali pod otvorenim nebom. Što je I poseban doživljaj što je i za vas i poseban za doživljaj, publiku. pritom je more tu, sve je tu, nije nam bila ni potrebna scenografija. Da. Kako si izabrao put glume? Zapravo, vrlo lepo pevaš, imao si svoju grupu, ne znam da li još uvek Ne. svirate. Da, ali je bilo, čini mi se, po nekim intervjuima priče da je bio moment kada je trebalo izabrati kojim putem krenuti. U jednom trenutku sam shvatio da više nemam vremena da posvetim svojoj tamburaškoj grupi s kojom sam svirao, pa boga mi, nekih 17 godina. Počeo sam, na moju sreću, mnogo da radim u pozorištu i nisam jednostavno mogao da nađem vremena da odem u Novi Sad, da okupim svoje drugare, da napravimo neku probu, to zaista iziskuje dosta vremena i ako hoćete generalno se bavite nekim poslom na pravi način, onda zaista morate sve da podredite tome. Tako da morao sam onako da se oprostim od toga, što kažu, dokačim kontrabas o klin, ali svakako da mi to negde i nedostaje. I dalje se ja malo bavim muzikom, ne želim da to prekinem Za skroz. svoju dušu. Tako je. Tako da, a glumu sam odabrao, pa nekako, s obzirom na to da sam ceo život bio u muzici, to je počelo negde da me interesuje još dok sam išao u kulturno-umetničko društvo Sonja Marinković. E, tamo je postojao neki dramski studio. Postoji dan danas. Milan Pletel, profesor, drži taj dramski studio. I uvek me to nekako interesovalo, ali eto, nikad se nisam upustio da zakucam na ta vrata i da počnem da pohađam te časove. Tek tamo, posle srednje škole, zapravo moja prva uloga je statiranje u predstavi Evgeniju Njeginu u Srpskom narodnom pozorištu, u režiji pokojnog i velikog Branka Pleše. Mi smo tu, naravno, svirali sa mojim muzičarima, svirali smo na tom nekom balu. Tako da, eto, to je moja zapravo prva uloga i moj prvi kontakt sa daskama koje život znače, znači u Srpskom narodnom pozorištu. Znači, počeo sam u svom rodnom gradu, da tako kažem. Dakle, to je posle gimnazije bilo. To je bilo negde u vreme srednje škole. E, onda sam pauzirao godinu dana posle srednje škole i krenuo da se polako pripremam kod glumice Sonje Stipić Josić. Ona me malo spremala i 2003. sam upisao Akademiju dramskih umetnosti u Beogradu i tako je počeo moj Razvojni put. glumački život, da. Kako je okolina reagovala, roditelji, porodica, kada si rekao da ćeš napraviti godinu dana pauze i da nećeš upisati ništa ili pak da ćeš se spremati za glumu? Pa to nije bio neki problem, sad što sam ja pauzirao godinu dana, ja sam tu ipak radio neke stvari, spremao se za glumu, završavao kontrabas koji sam učio i u srednjoj muzičkoj školi, išao malo na italijanski jezik. Tako popunjavao sam, da kažem, kvalitetno vreme, radio na sebi na neki način. A što se toga tiče, to što sam izabrao glumu, pa naravno dobio sam punu podršku svojih roditelja. S obzirom na to da mi je otac isto dugo se bavio muzikom, znači nekako Senzibiliteti se umetnička razumeju. porodica, da, to sam onako pokupio na njega. Tako da on smatra, recimo, da je gluma najlepši poziv na svetu. Tako da, eto, dobio sam apsolutno punu podršku.
niti smo nešto sad kao mi razmišljali kao šta će biti ako ja ne upišem glumu i ne znam, evo ja sada me neko pita, jednostavno ne znam, ne znam na koju bi stranu otišao. Verovatno bi to onda bila muzika. Da li bi ponovo učinio, jo? Da li bi ponovo pisao? Da, da, to ne znaš. Verovatno da bi ponovo pokušao. Ja sam bio spreman, ako ne prođem u Beogradu, da odem u Novi Sad. Ali da nisam upisao, pa ne znam, ne znam. Verovatno bi onda ostao pri muzici i nekako, evo, danas bi možda bio ono, profesionalni muzičar i da. Ne znam. Da. U to bi po svetu svirao, ne znam, mislim. Ti si imao sreću, na neki način, jer potičeš iz umetničke porodice, ali mnoga deca žele da se bave glumom, a onda dakle, dođe taj glas razuma i roditelji kažu čekaj, gde ćeš, glumački poziv je jedna... Daj, bavi se nečim od čega ćeš da živiš. Da, velika čekaonica, čekat ćeš ceo život da te izaberu ili ćeš učiti tekst ceo život, ima i tih rečenica. Danas radiš sa nekim mladim ljudima. Kako ti vidiš taj moment, dakle, uplitanje roditelja u čitavu priču, s druge strane, imaju najbolje namere svakako? Ne znam, sutra da moje dete odluči se bavi glumom, apsolutno bih ga podržao. Znam da neki moje kolege kao trude se da ne dozvole svoje deci da upišu glumu. Ja isto smatram da je to jedan od najlepših poziva na svetu i zašto da ne? Ako sam ja to prošao i ako sam nekako eto video kakve mi je radosti doneo ovaj posao, zašto da to onda ne preporučim i svom detetu? Jeste teško, ali svaki posao težak i kad pogledate kao, eto, nemoj da se baviš glumom, uzmi nešto što je sigurno, koji je danas posao siguran, pogotovo u našoj zemlji, evo, nek mi neko kaže koji je posao siguran. Imate na hiljade glumaca, imate na hiljade advokata, imate na hiljade doktora koji su bez posla, tako da nijedan posao nije siguran. Ako je to već, ako će moje dete biti srećno da upiše glumu, pa onda zašto da ne bude srećno? Pa vidjet ćemo posle. Mislim, ono, nikad se to ne zna šta će iz toga da ispadne. Da, da. E sad, jedino da vidim da možda dete nije mnogo talentovano ili da ne znam, ne pokazuje toliko interesovanje, pa bih pokušao da ga usmerim na neku drugu stranu, ali zašto da ne? Kako izgleda tvoj, pa sad se to može nazvati pedagoški rad sa klincima u školi, jesi i ranije imao takvih iskustava ili je ovo sad novo iskustvo? Pa, prvo iskustvo je, koje sam imao u radu sa mlađim decom, to smo moja kuma i koleginica Ivana Popović i ja pokrenuli zajedno jednu školu gde smo htjeli da zapravo osnova je bila rad na mjuziklima. Time se bavimo, na Terazijama smo zaposleni oboje. I to je bila jedna školica, međutim onda zbog količine posla i tako dalje nismo mogli to da nastavimo. Sada trenutno radim u školi glume Prvi koraci. I tu samo radim pevanje, znači sa polaznicima. Imamo mi tu i glumu, imamo mi tu i scenske borbe i ne znam, ples i sve ono što se zapravo radi kasnije na akademiji, kao jedna mala akademija. Tako da, eto, sad sam u toj školi, pa sviđa mi se, nekako polako ulazim u taj štos i vidim da me deca prihvataju. Nisu tu više ni deca, ima tu... ima tu i uzrast je srednja škola. Ima čak i ljudi koji su na fakultetu, ali eto, dolaze tu kao, to im je hobi. Pa dobro, da. Da, da, naravno. Znači, neće tu biti svi kao budući glumci, nego dolaze ljudi, eto, tako malo da se možda oslobode treme, da nauče neke nove veštine. I to sve pruža škola Prvi koraci, tako da... Moj posao je samo zadužen za pevanje i zaista onako uživam. Našao sam neku dobru konekciju sa tim mladim ljudima i eto. I savjetovaćeš ih da prate svoje srce pri izboru? Naravno, pa ne, naravno. Ma pričamo mi i o tome, naravno. Pričamo mi i o tome. Sad ih zovem da dođu u pozorište, malo da vide i
Pa čak i da dođu iza scene malo da vide kako to izgleda u malo pozorištu. Malo da te vide i u ženskoj ulozi u gospođe ministarki. Da, da, ne znam sad da li si to prikazala, tu čuvenu... Da, trebalo bi režije da nam jednu fotografiju pokaže Žarka u jednom posebnom izdanju, ali nadam se da ćemo to vidjeti. A, volim tu ulogu, to evo, volim. Ne, nije, ovo su kolege iz Buhe, nismo dobru fotografiju. Aha, ali ovo, nisam na ovoj probi. Da, nisam ni u ovom projektu, da. Da, greška naša. Vidjet ćemo kasnije tu fotografiju. Evo je. Gospođa ministarka, ovo je moj kolega sa klase, Nemanja Oliverić, kao Anka, a ja igram svoju raspuštenicu. Da. I kako je slatki. Slatki smo, da. Ali dobro izgledaš na sceni, da ti kažem, kao Soja. Da. Mogu da izađem u grad, tako da recimo, da. Kad hoćeš da se sakriš od fanova. Hoću da kažem da zapravo i to su čari glumačkog posla i to su neka otkrivanja i neke potpuno, dakle, neočekivane situacije. Čitava podela u ministarki je okrenuta. Muško, u stvari ženska, da. Da. Da, to je, razmenjujemo Bruce Halter i tako. Uh-huh. Ja recimo konkretno volim ovu ulogu. Uh-huh. Igram eto zapravo kao gost pozorište Boško Buha i volim pozorište Boško Buha. Drago mi je da sam eto u takvoj jednoj predstavi koja nekako mislim da će ostati zabeležena jako dugo. Uh-huh, uh-huh. Pogotovo zbog Gorana Jevtića u ulozi ministarke. I baš sam se onako radovao kad su me pozvali da uskočim u predstavu. Eto, sad se nadam, sad od ove sezone kad krene, da ću je više igrati. Uh-huh. Pa eto, pozivam sve da dođu da vide kako to izgleda kad muškarci stanu na štikle. Da, svakako. Mada su nam rekli da super hodamo. Da. Opasni ste svi. Idem bolje noge nego ove neke. Pa kažem ti da dobro izgledaš na sceni. Dobro, što se tiče Terazija, Mama Mia, sad, kada počinje? Početkom oktobra? Drugi, treći oktobar, to je za sad što znam. Znači, otvaramo sezonu na Terazijama sa mamom. Uh-huh. Tako da, Mama i vi. Mama i mi. Bićemo, ja mislim, u prosjeku jedno 4-5 puta. Uh-huh. Eto, dobili smo jedan lep kompliment. Mira Danja Polak je izjavila da je Mama Mia ugledala na raznim scenama sveta i u raznim delovima sveta. Uh-huh. I da je ova najbolja. Ne, ali stvarno ljudi izlaze sa osmehom na licu sa vaše predstave i onako na kraju taj aplauz je veličanstven, svi džuskaju. Da, žurka počne na bisu zapravo. Da, da. 15 minuta traje bis i to je. Još da završimo ovaj razgovor, pitanje vezanim za, dakle, više talenata. Obično kažu neki psiholozi da svaki čovjek ima više talenata. Uh-huh. Ti si se uprobao u još jednoj veštini, odnosno vodio si radijski program. Ali dalje postoji ta emisija ili ne? Trenutno ne. Sada Naksi Radio dobio nacionalnu frekvenciju. Uh-huh. I ukreće jedan potpuno drugačiji format. Jako mi je drago zbog toga. Tako da sad trenutno neće biti mjesta za moju emisiju koja je išla petkom od 7 do 10. I velika imena si ugostio. Apsolutno. Pa sad, uh-huh, kad pogledam, da, ja sam tamo, Boga mi, radio 2,5 do 3 godine, skoro 3 godine, pa imao sam preko 150 gostiju. Uh-huh. I kad pogledam, to su zaista onako ex-ju, zvezde. I to je neko moje bogatstvo koje će mi onako ostati za uspomenu. Zaista hvala im na tome što su mi eto pružili priliku da napravim intervju sa jednim Čolom, ne znam, Kaliopi je tu bila, Aki Rahimovski, Neno Belan. Jedno od posljednjih gostovanja Vlade Divljana. Vlade Divljana, da. Pa i Kemal Monteno je bio tu isto. Eto, sve mi je to onako bilo mnogo uzbudljivo i, kažem, to je nešto što ću onako sačuvati za sebe. Napravio sam jedan dobar štos, a to je da svaki taj gost mi je nešto napisao, neku poruku, ili mi je čak neko nešto nacrtao. Tako da, to je ono što čuvam i to ću jednog dana da uramim neke... Kao, to su kao autogram ili kao neke posvete? Pa ne sam, da, znači, mm-hmm, ne samo autogram, baš sam hteo, da, više neka posveta, neka poruka, kažem, bilo je tu i nekih crteža i, eto, to mi je onako što čuvam,
i što ću eto jednog dana možda onako da uramim da mi to stoji. Vidjet ću, moram napraviti neku selekciju, da. Ali zaista je bilo onako uzbudljivo i lepo. Hvala ti, Žarko, na izdvojenom vremenu i hvala na ovim savjetima i iskrenim svedočenjima zbog ljudi, odnosno mladih, dakle ljudi koji kreću sada s put neki svoj profesiji. Hvala Hvala tebi.